Dobro, pozdravljam ja sve. Najpre da kažem da ne očekujemo nikakve izbore. Što bi iz nekih dešavanja i pre 10-15 dana i sada neko možda mogo da zaključi, jer dolazi do neke vrste ukrupnjavanja političke scene. Pre 15-ak i više dana nam je pristupio deo opštinskog odbora Srpske radikalne stranke, a sada imamo kolektivno pristupanje Srpskog pokreta obnova, opštinskog odbora u Pirotu. Po meni, a mislim da znam dosta političku situaciju u zemlji, ovo je jedan od najaktivnijih odbora, opštinskih odbora Srpskog pokreta obnove u Srbiji. I sa njima zaista imamo dugogodišnju dobru saradnju, nekoliko zajedničkih nastupa na lokalnim izborima i uvek smo smatrali da je naša odbornička grupa jedinstvena, iako je neko bio pripadnik Srpskog pokreta obnove, neke druge stranke, zvali smo se i zvaćemo se u buduće koalicije za Pirot. Dakle, dolazi do neke reakcije na političkom nebu Srbije iz Beograda na lokalnim nivou i meni se sviđa što ljudi prepoznaju lokalnu organizaciju kao centar okupljenja kada je u pitanju borba za interes grada. I sa velikom radošću i zadovoljstvom hoćemo da okupimo još veći front ljudi koji misle lokalno, koji mogu da se bore lokalno za ideje i sigurno jedan dobar front čine i opštinski odbor SPO-a i naravno ljudi sa kojima sarađujemo, evo Miloš je rekao, već 10 godina. Saradnja je proverena i ja očekujem da saradnja bude u toj sinergiji još kvalitetnije i da daje još bolje rezultate. Ovo je velika obaveza takođe za političku organizaciju i za grupu građana koju predstavlja koalicija za Pirot, da ljudi izražavaju poverenje prema nama. Bilo je puno pokušaja da se koalicija za Pirot utopi u neku političku organizaciju, da se prisjedini nekoj političkoj organizaciji, došli smo do toga da smo mi tačka okupljanja. I mislim da ta politika, borba za lokalni nivo, bez mnogo gledanja u Beograd i šta Beograd kaže, daje rezultate, ali naravno sa centralama nekih stranaka koje vode državu mora da se sarađuje ponovo zbog interesa grada i projekata o kojima neke ministarstvo odlučuje. Da skratim priču, mislim da je dobar potez i njihov i naš da zajednički nastavimo da delujemo i očekujem bolje rezultate i onih koji su trenutno angažovani u lokalnoj vlasti, ali i na bilo kakvim sledećim izborima. Pokušat ćemo da nađemo način kako da radimo, jer mi smo bili neka vrsta neformalne organizacije, a ljudi su bili formalno, imali stroge neke i institucije i odbore i načine rada. To je već neki izazov kako da nastavimo uspešno da radimo, ali to je deo svakodnevne aktivnosti. Još jednom podvlačim, drago mi je na takvoj odluci i siguran sam da ćemo sarađivati dobro u narednom periodu i da će ovaj tim koalicije za Pirot koji se širi učiniti da bude još veći i ovo je neka vrsta i javnog poziva ljudima koji misle da mogu da daju doprinos u interesu razvoja grada, a koji ne žele da se bave formalnom politikom kroz neke političke organizacije da slobodno pristupe koalicije za Pirot.